pravde živi da što ljudi prežive na tema. Da se pojavi. Ovde nema partije, ovde vlada narod. Kurca, kurca, mi trpimo gladni, ovde nek se jebite vi to. Ima neko je i žene. Da ima i vlade. Posle toga da obavezno insistira da oni dođu u Kuršumliju. No, stopimo da ih zove. Mi tražimo da oni dođu ovde, da nam oni obećaju da će da reše. Pa ti što nam obećavaš, mi tebe ne vrlo. A nama treba da bude... Pa oni treba da nas povežu gore sa organima. Da pozovemo celu radničku klasu Srbije na opšti ustanak.